vidim šta ne stiglo od Davida. Ono šta je od Davida, ono šta nije. Hvala na kurac. Ne bacaj gaće. Ej. Ovo je od Davida. Ovo je od Davida. I od Davida. Davida. David. A šta ti me postižeš? Objasni mi. Ne, rešavam se, nema ko da kaže da sam ja nešto obukao. Da ja nešto nosim. U tome spavaš. Šta da radim? Gaće. Ovo je stiklo. Gaće. Polo. Ovo je stiklo. Molim te, nemoj praviti Aleksandra, budalo od Aleksandra. A zašto to radiš? Nema, šta ko da mi... Ma ja ti nisam ništa rekla, čovječe. Ti, neću ni drugi da ima ko šta da, da prave statke kad se njima digne kurac ili kad im se naježi pička. Ne interesuje. Djedovića. E, ma neću, ću mi niko da mi kvare ništa zbog majice. Ne. Imam ja ovdje šta, Miću, imam ja šta da nosim. Imam ja šta da nosim, dovoljno. Stani polako. Što moram želim sad? Pusti ti njihove priče, ti slušaj mene. Ja sam ti prijatelj, ja ti mislim dobro. Ja znam. Nikako inače ne prespavaj noć, pošaj brata. Pusti se, pošaj mene. Nemoj da se neko... Pošaj mene. Pošaj svog druga. Pusti, nek prenaći sve, pusti. Smisli. Bitno je da, meni je bilo bitno samo da li ti... Da li ti tako loš da si ti za vrijeme veze s njom slao poruke. To je cijela pojenta. Kad sam ja vidio da je to njom muljanje i kvarna priča, to je najbitnije da si ti tu čist. Kapiraš? Ostalo sve nebitno. Prespavaj noć. Pošaj mene, prespavaj noć. Nemoj ti nikom sad dokazirati sa stvarima, da li ovako onako. To, pošaj mene. Pošaj svog druga, pusti, nemoj to da radiš. Pošaj svoj brate, ne radi to. Ne radi to, to nemoj da ti bude... Nemoj da ispaše da ste oni... Nemoj to da radi. Zato što prave spletke, spominju i majice. Zato ti kažem, pusti. Ona spava u ovoj majici. Neću da se osjećam i ona ošli da nakvari neko nešto. Ja ne mogu da razumijem, ja sam rekao... Ja vidim kad ima nešto, ja se ne osjećam loše sad, da razumiješ, jer vidim da nisi ništo radi. Ja ne mogu... Samo možda trebala, ali ustane večera, slušajte vi, da im se najbi majke.
Kapiraš? Ma Mićo, ja slušam da vidim šta je u pitanju. Znaš, jer da je bilo kontra, ona skočila, napala bi tebe. Kapiraš neku stvar, da je bilo kontra. A dobro, ne, kaže. Ali krivo mi je da svaki put okay, neko kad nema veze, šta nema, da bi pokrenuli. Dobro, okej, okay, to je normalna stvar, vaša veza je interesantna, vaša veza nekome smeta, vi nekog jedite. To su normalne stvari. Vi morate da budete jaki, da ojačate, da branite vašu vezu. Normalna stvar. I daj Bože, ovaki što stvar... Što se pravi da non stop se nešto krišu mladima, ne radim ja, tiho djete, evo, tiho djete, pa zemljače, zato što si ti, Dejan, zato što se desilo to što se desilo zbog toga. Znam, jebim, Dejan, drago je to nazad, tamo ispušta, ovo spušta, nemoj to da radiš u životu, Dejan. To ti je greška, ne da greš, to je znam da se ovdje radi indijanska. Spušta krevete i A je, zato što mi je pun kurac krivo, mi je ne mogu, ja vidim, ja njoj opće da se obratim, ona okrene glavu jebote. Aj razumem ja, nemoj popadati na... Svati je jebiga, kažem. I ona to koja... Sada je dobio sad ti neko pitanje. Možete i meni pitanje da je objasnim kako je bilo. Ma ne treba, sam što se... Pa nije, Mićo, neću ja da ispadam lažem iz klatka, da što...